Uspori malo, Twilight. Idem da sačekam na stanici Applejack, Rarity i Pinkie Pie. Stigle su sa broda, verovatno. Hajdemo, požuri! Jako sam srećna što će da dođe, imat ćemo vremena za igru. Kako sam srećna, svi ćemo biti zajedno danas. Jel tako, Spike? Tako. Idemo. Ajmo da stignemo što pre. Gde je sad taj voz? Twilight, zar nisi malo previše uzbuđena zbog njih? Naravno da jesam. Zar ne misliš da je to dobro ili nije? Evo ti spisak, znala beži sve. Da. I evo ih. Kako sam srećna. Šta vam se desilo? Twilight je znaš ovo što je? Verovatno imaju problem. Moj mali poni, moj mali poni, što je prijateljstvo donosi sada, moj mali poni. Ne mogu da delim samo baš sve, avanturu, zabavu, ljubav, hrabrost i odanost, da budu dobri i veseli, čarolijom smo vezani, sad kraj, moj mali poni, vi ste meni najbolji drugari. Moj mali poni, prijateljstvo i čarolija, friendship, magic. Okej. Mislim da je sve spremno za sad. Valjda mora da bude savršeno za dolazak ljubimaca. Spike ne jedu. Hej. Evo su. I dobrodošli. Gde su devojke? Nema ih nigde. Torno. Rarity je zauzeta, mora da baci neku haljinu i mora da je ispegla. What? I kaže, what? Šta bi ovo bilo? Rarity je zauzeta, neće doći! O majko, mislila sam da će doći. Zaljubljenci u nju! Naravno. I kad bi god mogla da dođem, ne bi mogla zato što sam zauzeta u pranju jabuka. I ja bih rekla isto što i ti, ali svejedno mrzim tebe i mrzim i tebe i tebe. What? Pinkie Pie mrzi. Što će ovo da znači? Majko mila, moramo da ih posjetimo sve odmah. Hitno. Idemo kod njih. Njam. Kolačići. Evo piknik. Njam, što bi ovo značilo? 1, 2 brašna šećera, 2 brašna kremića, dosta više. Hajde da se igramo. Pikachu, sandviče da jedemo, hajmo. Ne mogu više, nećemo to da jedemo. Ješćemo stubu grožđe, ješćemo travu vodenu. Kako to misliš? To je naša hrana, to jede svako, zar ne? Majko mila, vi ništa ne znate kako sam zla. Ali što se to desilo u toj priči? Sve se desilo, ne mogu da verujem kako su bile zle prema meni. Pa ja sam bila malo. Evo kako to izgleda sad. Kako je dobar ovo! Lep štapić, Pinky, ali treba nam više od toga. Duva jak vetar, ja ću da sve udaviti, jej, baš sam dobar gusar. Applejack, udavit ćeš nas skroz.
to i hoću. Ej, malo su spori. Znaš, tako kad neko kaže reči, malo su spori. Stvarno su spori. Nađu ti ja kad te isprašim ovim papirom. A to je mapa, ne papir. Pa razumete? Ti razumeš da smo mi u nevolji? Da, razumem, ali ti ne razumeš da smo mi u nevolji. Pa to je rekla glupetu, evo stavi kapu. Dosta više, daj mi mapu, daj mi ti. Daj mi mapu, daj mi. Daj mi mapu, daj mi mapu. Dabit ćemo se, Bingo. Kolač još jedni, njam. Što bi ovo značilo za neku prenapu revijanciju. Baš su ukusni. Đavo